priče iz života, svedočanstva o ljudima i ljubavima, hronika jedne varoši. Na sve ove načine mogla bi se opisati knjiga Krvni prijatelji, Ugljanina Radovana Puletića, po vokaciji pravnika, a po opredeljenju duše pisca. Ova zbirka kratkih priči Puletićevo je drugo književno delo. Sve što se piše, sve što se režira, sve što se komponuje, sve što se vaja, slika, uvek se radi, govori, piše ili vaja ili slika o dobrom i lošem. I ovde je priča o tome. Ljudi u stvari uvek govore o te dve kategorije. Jedino što je karakteristično za ovo, što sam ja uradio, to je ponovo radio o kratkoj formi. Kao i kada je moja prva knjiga bila u pitanju, 2008. godine, Brat. Tako da, ako me pitate kako bih kategorisao ovo što sam uradio, u koji žanr ulazi, onda ili ne bih znao da kažem, ne bih znao da odgovorim, ili bih vam rekao da je to jedna priča o dobrom i o lošem. Naslov knjige nastao je kao odgovor pisca na složenicu Krvni neprijatelj, a sa druge strane poslužio je kao posveta iskrenim prijateljima. Pa znate šta, ja kao i svi ostali stalno slušam o kategoriji krvnih neprijatelja. Ovoga mrzi kao da mu je krvni neprijatelj. Pa onda ako to prebacimo u neki sportski život ili fudbalski u kom sam ja dugo godina, kaže, ušao mu je đonom u koleno kao da mu je krvni neprijatelj. I onda stalno krvni neprijatelj. Pa sam onda se zapitao, ako postoje krvni neprijatelji, logično je da postoje krvni prijatelji. Krvni prijatelji su ljudi koji vas vole bez obzira da li ste na funkciji ili niste, bez obzira na to kakav vam je konto u banci, bez obzira na to da li ste zdravi ili bolesni, oni su jednostavno tu, čine vas boljim, čine vas srećnim. Ja krvne prijatelje imam i ovde u ovoj ustanovi, imam ih i na nekim drugim mestima, a dvoje od njih sam stavio evo i na korice moje knjige, to su moja ćerka i moj sin. Iza gospodina Puletića je 20 godina negovanja lepe pisane reči, što na jedan način najavljuje i nova književna izdanja. Već pripremam neki materijal za treću knjigu, ali hoću da vam kažem ovo. 2008. sam objavio knjigu Brat, koja je kratka forma. To je bila kratka forma. Evo, 2011. Krvni prijatelji, takođe kratka forma, a svo to vreme žudim da napišem roman. I kad sam razgovarao sa mojim prijateljem, Beli Markovićem iz Lajkovca, kaže mu, Beli, nikako mi se nešto ne da da napišem roman. A on kaže meni, polako bre, sačekaj, ima vremena. A onda ja kažem njemu, kako ima vremena, nisam više mlad i tako dalje. A Beli kaže, koliko imaš godina? 48. A Beli ovako makne rukom i kaže, klinac. Tako da, kratka forma 2008. kratka forma 2011. a roman ću napisati kad poraste. Dok naš sagovornik ne poraste, kako kaže, sa zadovoljstvom očekujemo nove priče koje razbijaju predrasude i zalažu se za istinu.